Za vikend je u Baru održan protest pod sloganom Grad uz Darise. Građani Bara su na protestu izrazili ogorčenje odlukom Višeg suda u Podgorici da se osumnjičeni za ubistvo u pokušaju maloljetnika K za ovo krivično djelo brani sa slobode. Vršnjačko nasilje je izuzetan problem u Crnoj Gori i o tome pričamo sa psihološkinjom Radmilom Stopar-Đurišić. Dobro jutro, Radmila, i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, prije svega, kako ste vi doživjeli ovu situaciju u Baru i ranjavanje učenika, vršnjaka, opasno po život i poslije, kasnije, dakle, tu reakciju Višeg suda, da napomenemo da je AK bilo određeno 30 dana, ali ipak pušten je na slobodu nakon 9 dana provedenih u zatvoru. Da, znate kako, to je još jedna potvrda neusklađenosti i izgleda nerazumevanja institucija. Znate, kao da sa jedne strane imamo Ministarstvo prosvete, a sa druge strane Ministarstvo pravde. I da nekako oni ne deluju sinhronizovano, odnosno da se nekako nisu vezali, bar po pitanju vršnjačkog nasilja, bar po pitanju toga šta se dešava u školi i na koji način nama u školi je potrebna asistencija Ministarstva pravde, odnosno vodstvo, zaštita ili kako god da sad to nazovemo, šta nam treba od Ministarstva pravde. Mislim, građanima, naravno, je ovako demokratsko društvo, pa su napravili sve to, pa i Ministarstvo pravde treba da deli pravdu. Tako je. Znači, to treba da ima svoje zakone, ali tako, ima svoje, ali nekada, znate, nekada u životu je mnogo važnije delovati preventivno nego represivno. Nekada prevencija spašava živote, to je znamo iz medicine, znate. Nekako mi se čini da nas Ministarstvo pravde ne razume da je kod vršnjačkog nasilja jako važna prevencija. I da baš to kada neko nešto dokazano uradi, da ga ne treba tako lako puštati, ispuštati i vraćati nazad u društvo, jer time šalju jednu jako, jako labavu poruku da ružno ponašanje nije lepo. Aj sad da budem najprostija, ovo nije ružno ponašanje, ovo kriminalno ponašanje, kriminogeno ponašanje, ponašanje koje se sankcioniše, ali da ga spustim na najnižu opciju. Mi smo to čak i baš ja i vi i pre jedno par godina i razgovarali o tome kad je bila ona obuka advokata za zastupanje maloletnika pred sudom. Ja sam bila jedna od tih predavača. Ja sam tada videla da i naši advokati ne razumeju zašto je to bila posebna obuka i šta je važno da shvate. Pa kao prvo advokati, pa tužioci, pa sudije, pa... Mislim, mi vršimo obuku sa njima, mi psiholozi pričaju godinama, ali čini mi se da ne razumeju. A vrlo jednostavna poruka. Vi da biste sprečili kasnija, ozbiljnija kriminogena ponašanja, da biste zaustavili kriminogenu strukturu, kod dece kazna mora da bude jako velika, jako ozbiljna i podignuta na najveći mogući nivo. Da bi oni shvatili ozbiljnost učinjenog. Tako je, jer ako ga ne sasečemo u korenu, ono će da raste. A kod nas je to obrnuto, idu blage kazne, blago, razumevanje i uvek imamo ono, pa neću se ja baviti njim. Pa, ali nema ko da se bavi, nek se bave roditelji. Dete koje je došlo do tog stepena, on nema te roditelje koji bi vodili računa o njemu. Znači, kada mi već dođemo do takvih ponašanja koje jesu na granici ili su prešle granicu kriminalnog ponašanja, kriminogenog ponašanja, kako se to da stručno kaže, tada mi već nemamo uticaj roditelja, jer taj roditelj da je mogao da utiče, on bi to uradio pre dok je ta mlada osoba, pa uglavnom, se svađala sa nastavnicima, pa uglavnom na sportu pokazivala vrlo čudne i drugačije agresivne obrasce, ne ono sportsko agresivne, nego one agresivne ka napadu na ličnost, a ne na pojem. Da li se mogu, recimo, ovakvi slučajevi predvidjeti da može doći do toga? Da, uglavnom, jeste. I roditelji mogu to da uoče? Tako, uvek. Znači, nikad se nije desilo u istoriji ljudskog postojanja da je neko dete odjednom se ponašalo na takav način. Uvek postoje simptomi. Samo je stvar u tome što roditelji prikrivaju, nastavnici se plaše, psiholozi i pedagozi nemaju podršku, drugarima niko ne veruje, roditelji drugara nemaju dovoljno snage da se suprotstave svemu ovome
što njihova deca govore ili što oni sami vide, a onu baku sa hoklice što sve to posmatra, niko više ne sluša. Tako da ne postoji varijanta da se dete odjednom. Postoji šansa samo da čovek odrasli uradi nešto, a da ne prepostavimo šta je, zato što je on nekako uspeo dok je bio mali da se prikrije i sakrije, ili je njegova patologija tek nastala u 20. godini. Mi te neke poremećaje ličnosti koje dovode do ugrožavanja života i bezbednosti drugih ljudi, to onako dolazi da izražaja posadolescentnom periodu kada hormoni naprave neki disbalans i onda se neka trauma ranije poveže sa tim hormonskim disbalansom i onda mi negde, ili neka genetika, odradi tu patologiju. Kod dece to nije tako. Vrlo je retka ta psihijatrija kod dece koja se ne vidi nigde pre nego tako odjedno. Ali, i kažem da je retko, prosto se nije desilo. Ali kod nas se dešava nešto drugo. Baš evo ova nesinhronizacija gde im imamo blage kazne i jedno nerazumevanje da sa jedne strane jeste tačno da je verovatno taj mladić koji je sada pušten da se brani sa slobode nikad ranije nije ništa uradio. Tačno je. On je sigurno dao garancije da neće napustiti zemlju, da neće otići. Ja zaista verujem da se on pokajao i da je, tužiocu ispred sudije pokazao da iskreno žaljenje. Ja sve to verujem da jeste. Ali mislim da niko nije poveo računa o tome kakav odjek je to napravilo za još jedno 5-6 grupica u gradu, bar u Podgorici, u Cinju, Beranama ili Pljevljima. Koji mogu učiniti... Tako je, koje je samo to što će biti zatvoreni i u zatvoru, u stvari deli od odluke da i oni napadnu nekoga ko se njemu ne dopada. Jer se ovde radi o tome da je jedno dete, vrlo brzo odrastao čovek, umesto da svoj konflikt reši razgovorima, pregovorima, dogovorima, angažovanjem drugih ljudi da posreduju, on je posegao za hladnim oružjem ili za bilo kakvim oružjem da uništi onoga koga smatra da je moj neprijatelj po principu, ti mi smetaš da ja ostvarim moje snove. Ti stojiš na putu ostvarenja mojih ideja, ideala, mojih ciljeva. Ja ću tebe fizički da odstranim sa moga puta da bih ja postigao moj uspeh. To je pogrešno, to nije zdravo, to je opasno. Takav način razmišljanja je opasan za naše društvo. I mogli smo imati zaista fatalni ishod, eto 60 jedinica krvi, kao što su kazali, je dijete primilo. Znate kako, ja sam dete vojnog lica i daću sebi za pravo da vam kažem da postoji groznija stvar od smrti, a to je biti ranjen, biti zarobljen i biti osakaćen. Znate, mi svi samo govorimo o smrti, smrti, smrti kao neku strašnu stvar. Psihologija, moja vojna istorija to potvrđuje, nije strašno kad umreš. Strašno je kad umreš za one druge ljude kojima fališ. Za njih je strašno. Za tebe kao tebe nije strašno da umreš. Ali je jako strašno da imaš 15, 16, 17 godina, da si danas u bolnici prikovan za krevet, pa je strašno da ti organi ne rade, pa je strašno da budeš bez slezine, pa je strašno da budeš bez bubrega, pa je strašno da budeš bez noge, bez ruke, bez oka, znate, fizički deformisan. To je strašno. Mislim, tako da za mene, iz mog ugla, ovo što je dečak, jedan mladić, i da je djevojčica, nebitno, jedna osoba je zbog toga što nije htela da se nekome povinuje ili nije htela da se skloni sa puta nekome, osakaćena sada za ceo život po principu i da ima jedan rez na telu koji nije trebalo da ima. Da. Za mene je to već previše i najstrašnije i ja bih molila da se promenimo. Kako ćemo se promeniti, ne znam, ali se vraćam na moj početak. Mislim da se nismo razumeli i mislim da se ne razumemo, da Ministarstvo prosvete i Ministarstvo pravde po pitanju vršnjačkog nasilja, po pitanju kontrole vaspitanja dece nisu na istom putu. Da, ogroman problem. Evo, negde smo i na skupu čuli šta su neke poruke, dakle, onih ljudi koji su se okupili i poručeno je da treba izmijeniti taj zapravo zakon o maloljetnicima. Neki govori da bi trebalo možda i roditelje kažnjavati za ono što njihova djeca učine. Pa znate kako, trebalo bi valjda, to je sad onaj četvrti moment, a to je Ministarstvo rada, zdravstva i socijalnog staranja. Onaj četvrti element imamo sastav pravde, prosvete, Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo rada.
ni to nije usaglašeno, jer biste vi imali centar za socijalni rad koji bi trebalo da vrši taj roditeljski nadzor u slučaju da neko prijavi da roditelj neadekvatno vodi brigu i staranje o svom detetu. A vi onda vidite ministarstvo koje u centru za socijalni rad nema dovoljno ljudstva, da oni tamo imaju dosta problema sa socijalnim slučajevima, sa socijalnim davanjima i sa ljudima koji su u problemu neke druge prirode, te socijalne prirode. Mi jako često kod roditelja koji to na neadekvatan način vode brigu o svom detetu po principu, tu agresiju i ljutnju ne kontrolišu i ne uče dete da savlada te neke porive koje su u njemu. To su u stvari roditelji koji nisu u stanju socijalne potrebe. To nisu neobrazovani, neuki, nemoćni, neki ljudi koji ne znaju i ne umeju. Ne, šta se to dešava danas sa roditeljima? Zašto ne žele da vide, ne žele da priznaju neke oblike ponašanja posledice? Pa znate kako, valjda je ono najteže svoje svoje, pa ste nekako kroz obrazovanje i savremen život uspeli da za sebe kažete da znate, ne znate, možete i ne možete, a onda kad rodite svoje dete, valjda da ono ne zna, ne ume, to je jako teško prihvatiti i priznati. Ali nije bilo nekada tako? Pa nije, nije, zato što nekad su deca imala veliku vrednost, znate. Skoro sam nešto rekla pa sam sujela za jezik, a onda možda i nisam. Kažem, dok su nam janjičari uzimali decu, mnogo smo ih više cenili. Sad, kada su ostala kod nas i kada nam ih niko ne uzima, mi nekako kao da smo ih nekako od nekoga, ne znam, dobili. Pa nema veze, dobit ćeš drugu. Ne znam, nekako ne vidimo da to dete ima vrednost za budućnost, da je to dete ono što treba sutra da napravi naše selo, naš grad, našu budućnost. Nekako deca postaju kao neki privesci potvrde mog kvaliteta. Vidiš, ja imam dete, ja sam ga rodio i moje dete je srećno i zato što je moje dete srećno, ja sam dobar i kvalitetan. A to je potpuno pogrešan koncept. Dete ne treba da bude srećno, dete treba da bude radno, vredno, ciljno fokusirano, poslušno po principu da ima svoje autoritete i da sluša uputstva i da u okviru tih uputstava nalazi svoju autentičnost. Naravno, sreća se podrazumijeva. To je... Pa sreća će doći kada slušate. Znate, kada imate set pravila i u okviru tih pravila pravite svoju autentičnost, e onda ste srećni. Kod nas danas imamo pravila koja deca se podstrekuju da izbegavaju i misle da će izbegavanjem tih pravila postići autentičnost koja ih dovodi do sreće. Neće, dovodi ih samo do nekog nejasnog života u kom treba da se nađu. Znate, kada vi imate švedski sto i kada vam sve daju da jedete, ako probate sve sa tog švedskog stola, vi nećete biti ni siti ni srećni, jer će vam se svi ti ukusi pobrkati. Morate znati, osjećati sebe, šta vi volite, šta je vama lepo i šta vama prije u tom momentu. I onda od onoga izobilja i toga što vam se nudi, uzeti onoliko koliko vam je dovoljno da zasitite glad. Budete li uzeti ili previše, nećete opet se osjećati dobro. E, po tom principu je i životna sreća. Moraš imati pravila, moraš imati cilj i u okviru toga biti umeren. E, u toj umerenosti je u stvari sreća i zadovoljstvo, sve ono što mi našoj deci želimo. Da. Dobili smo jutros evo podatke Ministarstva prosvjete. Najviše nasilja ima među učenicima od 6. do 9. razreda, zatim u trogodišnjem dijelu srednjih škola. Ove godine je zabilježeno 114 slučajeva vršnjačkog nasilja u školama i školskim dvorištima na teritoriji naše zemlje. Evo, vi dolazite iz obrazovnog sistema, dakle, 114 škola je nedavno počela, veliki već broj slučajeva. Je li to stvarno stanje? Vi se svaki dan sigurno susrećete u radu sa djecom ili je možda još više nešto se vjerojatno ne prijavi možda? Pa ono kao, jedan kolega koji se kaže, ne slažem se, sad sam ne slažem se. Zato što se tek od 6. razreda prijavljaju vršnjačka nasilja. Znači sve što se dešava u učionici pre 6. razreda se ne bilježi i samim tim ga nema. Tako da se zato ne slažem, ima puno više. To što se priloži, to što se zapisalo, to su u stvari vršnjačka nasilja gde je došlo do telesnog kontakta. Znači, došlo je do kontakta između dve osobe i onda je taj neko morao da napravi zabilješku.
Razumete, znači morao je neko ko se bavi tim, u stvari to se zove tim za prevenciju vršnjačkog nasilja, svaka škola ima nekoliko ljudi koji su u tom timu i oni imaju dužnost i obavezu da to zapišu, taj svoj protokol, a onda ako je došlo do ozbiljnijeg povređivanja, onda moraju da prijave i policiji. Razumete, i to su onda te stvari koje su prijavljene. Postoji jako puno verbalnog nasilja, postoji jako puno vređanja, postoji jako puno perfidnih načina na koji se deca međusobno povređuju, koje psiholozi, pedagozi nemaju kapaciteta da iznesu, jer vrlo brzo se neko od roditelja pojavi, javi da zaustavi, ne kaže, ne da, da zamoli, nemojte, da, kaže, kako to mi kažemo, uhvati vezu da se to, da se to ne procesuira. Tako da mislim da toga ima mnogo više, ali po principu ne mnogo kao puno, nego mnogo kao i da je jedan koji se ne procesuira na vreme, napravit će veliki problem kasnije, jer, pričala sam vam na početku, ono što se ne suzbije u onom momentu kada raste, kasnije postaje samo veće. Pa od verbalnog može doći do fizičkog. Tako je, i to do malog fizičkog koje nije ozbiljno propraćeno i ozbiljno, ne sankcionisano, ali sprovedeno kroz prosto rekonstrukciju događaja i učenje kako sam mogao drugačije. Kažu, jedna navika, 100 odvika. Znači, ono što je počelo da bude obrazac ponašanja, mora biti promenjeno kroz nova učenja, kroz učenje novih načina. I neko tu decu mora da nauči. To su uglavnom učiteljice, pedagozi, psiholozi. A mi u našoj školi nismo osnažili tu grupaciju ljudi da priđe tom detetu i da mu pomogne da nauči drugačije. Jer jako često nemamo snagu da tog roditelja koji je to direktno zaslužan što se dete tako ponaša, ne razume da mora da ga putna nas pusti da ga naučimo. Tako da, tu je sada jedan veliki problem gde upravo Centar za socijalni rad mora da nam pomogne, a opet, ministarstvo nije obezbedilo njima uslove za rad, nije ih ne obučilo, nije primilo dovoljan broj ljudi koji će se i ovim stvarima baviti. Tako da, onako smo baš u manjku ljudstva, u manjku hrabrosti i u manjku razumevanja koji nam je cilj za budućnost i šta radimo kada su u pitanju, kada je u pitanju vršnjačko nasilje. Kada je u pitanju budućnost, evo negdje i baš u ovim saopštenjima Ministarstva prosvete naznačeno šta bi trebalo uraditi i tu se govori o nekim oblicima službene zaštite, a mi smo i ranije govorili o policajcu u školama. Koliko mislite da bi to na neki način ta institucija policajca u školama doprinijela suzbijanju vršnjačkog nasilja? Pa mi smo to već imali i to smo prestali da imamo zato što nisu dali ovlašćenja tom policajcu. I ako mu ne daju ovlašćenja, onda nema potrebe da taj čovek bude tu ili ta žena bude tu, jer mi policajcima i njima fali ljudstvo, znate. I nama u patrolama saobraćanim treba ljudstva. Iako saobraćani policajac može samo svojim prisustvom na drumu da smanji brzinu, on treba da bude na drumu, jer kad ga vide smanjiće brzinu pa ćemo sačuvati živote. Policajac koji će šetati po školi i zastrašivati svojom pojavom, neću raditi ništa jer te koje bi trebao da zastraši, oni se ne plaše ni mame ni tate, a kamoli finog gospodina koji na lep način razgovara i priča. Tako da, odgovor na ako se ne uvežemo i ako se ne razumemo šta nam treba, onda svi pravimo pogrešne korake. Policajac mora da ima ovlašćenja da svako neadekvatno ponašanje sankcioniše tog momenta, zaustavi, pozove roditelje, otprati do kuće, proprati kroz zapisnik, dođe na sud da svedoči. Znači, znate, sve je to deo, jer mi imamo dosta prijava gde morate, ne samo što ste videli, ne samo što ste zapisali, nego onda imate nekoliko sudskih koraka gde morate da ponovo dokazujete vi kao odrasla osoba, vi kao stručno lice, da ste vi to tako videli i trebate vi da uverite tužioca ili sudiju da je to tako kako jeste. To su zaista napori i hrabrosti, ljudi od toga odustaju. Znate, ponekad vas malo i boli kada imate, eto, 15 godina službe, 20 godina službe ili 30 i onda vas pozove tužilac ili sudija, tri puta vas propituju, ispituju da li je stvarno to što ste videli, jer to dete i njegov roditelj tvrdi drugačije i nije to baš isto, a onda da li je nadzorna kamera nešto što može da se vredne na sudu ili nije, da li je to dokaz ili nije dokaz, da li je bistra slika ili nije bistra slika.
Znate, mnogo je to nejasno i mnogo tu ima prostora da vešti advokati spasu to dete, da budu spasioci, a ja znam da smo ih mi kroz sve obuke molili da ovo nije momenat da budu spasioci. Bar ja prva sam im rekla, to dete koje je danas razbilo prozor ili udarilo neko dete, a vi ste spasili, sutra će udariti neko drugo dete i neće znati da je to vaša ćerka. Tako da oni svi misle, sad ja da završim posao, pa sam uradio. Međutim, greške koje prave tražeći rupe u našim prepisanim zakonima, u stvari će se vratiti na građanstvo i na njihovu decu. Jer ja ne vjerujem da su baš sad svi advokati sklonili svoje decu u inostranstvo i da su sad svi tužioci i sudije svoje decu sklonili negde i da ih baš briga kako stasava naše društvo i šta će da se desi sa tim maloletnim počiniocima nekih sitnih ili krupnih prekršaja koji u ovom sistemu su onako dobili maženje po ruci. Jao, mi tebe razumemo i verujem ti da ti to nećeš ponoviti, da si baš naučio lekciju što si bio ovih 15 dana ili 5 dana malo u pritvoru. Kada pominjemo djece, ovo još ovo da i da zaokružimo tu priču, zbog tehnologije, zbog mobilnih telefona, nekako danas djeca sve više i snimaju takve događaje, tuče recimo, i ne snimaju da bi možda to bio dokaz, nego već radi zabave. Tako je, pa zato što nije sankcionisano. Sve što je, kažu, nije dobro raditi, a nema sankciju, ozbiljnu, onda u stvari ja sam hrabar što ono što ne treba ja radim. Malo pre sam vam objasnila kako funkcioniše kada deca nemaju stroga pravila koje moraju da poštuju. Oni imaju pravila nisu stroga i ne moraju da ih poštuju. Dete traži svoju individualnost i autentičnost. Dete hoće da bude drugačije. I ona će nekad otići u drugačijost koja ide malo kriminogeno. Zašto? Pa nije sankcionisana. A oni hoće da budu drugačiji. Drugačijost je i biti u tom neposlušnosti. Tako glavni. Znate, to je sad odluka svakog deteta. Neko dete je drugačije u slušanju, u radu, u peticama, u znanju, u sportu, lider tu, a neko je i lider na tribinama koji pravi i skandira na neprimerene načine. Svi mi biramo na koji način ćemo tražiti svoju autentičnost. Jedan deo populacije se uvek opredeli za te negativne obrasce ponašanja gde će pokazati svoju autentičnost. Mi imamo plejadu influencera, youtubera koji su svoju popularnost postigli ne lepim govorom, nego govorom na ivici neprijatnosti u smislu neadekvatnog govora. Ajde I kao to utiče na djecu. tako je, pa oni vide da su dobili pregleda, da su dobili popularnost, da su dobili novce vezano za reklame i tako. I onda znate, birate deca, biraju od ponuđenog. Ja nešto ne znam da je neko sudio i zabranio nekim poznatim ličnostima da se ponašaju na pravi način. Bez što smo mi desingerici zabranili letos da uđe, bravo za policiju. Kao to nikada kažem, uspeli su ove godine da tom nekom mladiću ne dozvole da peva baš u nekom jeku kada je kroz medije onako išao neki njegov snimak, nekog tako je deo odeće, obuće je koristio za konzumiranje nekih napitaka. Baš je onako to bilo, baš neukusno i ružno. I to je bilo baš aktuelno i na osnovu toga je nekako policija zabranila ulazak i taj koncert tada kod nas letos. Eto, sjajno, divno, tad je policija uspela da nas razume. Te neke nas koji pričamo o obrazovanju i na koji način neki ljudi utiču na našu omladinu i na poimanje svesti, ali evo vidite, čim vi ne znate, a ne znaju ni drugi, to čak ni medijski nije dobro ispraćeno, to je bio samo jedan onako tekstić u novinama da je njemu zabranjeno ulaz u Crnu Goru. Šteta što time se malo više nismo bavili, da onako promovišemo da nije baš svako ponašanje okej, dozvoljeno i doneće aplauze, da ipak postoje negde neki ljudi koji prate i gledaju i imaju snage i odvažnosti i hrabrosti da nekima kažu dosta, ti ne utičeš adekvatno na poimanje realnosti, stvarnosti, kvaliteta života na našu decu. E, to je ono što nam treba. Tako nam uvezivanje treba, takvi hrabri ljudi kao što su tad bili u policiji, takvi nam trebaju i u Ministarstvu pravde, u tužilaštvu, takvi nam trebaju u Ministarstvu prosvete, u zdravstvu, u centrima za socijalni rad. Malo ih je, ali ja sve nešto računam, Crnogorci su uvek bili hrabri, a svašta nismo imali, ali smo hrabrost i odvažnost imali, pa se sve nešto
nadam da će da će to se da ova se... situacija i Tako je, da će da se, smanjiti. tako da će da se probudi hrabrost i da ćemo se odupreti jednoj pošasti. Kažem, nekad su nam janjičari uzimali decu, pa smo i to uspeli da nekako pobedimo. Sad nam uzimaju neki čudni ljudi sa ekrana. Mislim da ćemo i to uspeti da pobedimo. Samo nam treba hrabrost i odvažnost i moramo da pričamo i da se uvežemo. Da, i evo svakako i ovi razgovori pomažu u tom smjeru. Radmila, hvala puno. Hvala vam na pozivu.